Ćao drugari, evo sada ću da vam pokažem jednostavno, za pola sata se spremi, znači imate ručak, u pitanju je kao što vidimo piletina sa krompirićem, zapečen u rerni, sa dodatkom šangarepe, luka, i evo ovo su začini mirođija, beli luk i kari, začin C i aleva paprika. Ja sam ovde već spremio, ajde da kažemo marinade, ali šta već, znači jedan deci ulja, možda malo manje, da pokrije dance, stavite to, onda dodate, znači dodate začin C, dodate alevu papriku, po želji, znači ova tri začina, a začin C i alevu po jednu ovako malu, znači punu, dodate i to će biti dovoljno. Ono što ćemo sada uraditi jeste da ova četiri sastojka stavimo unutra i da to lepo sjedinimo. Kao što možemo da vidimo, znači svi sastojci su lepo izmešani, sjedinjeni i sledeće ubacujemo u rernu. Rerna je zagrejana na 200 stepeni, jedan i drugi grejač, otvaramo rernu, ubacujemo unutra, ali pre toga moramo da dodamo malo vode, jel tako? Da nam ne bi meso, krompir i ostalo zagorelo, dodajemo malo vode. Znači, čisto ovako malo. Tako, ne mnogo. Tako. I onda sada ubacujemo u rernu. Da se peče nekih pola sata. Ne više.